Halal. Moraš malo pod gas, mnogo ga pustiš bez gasa. Nije malo opasno, Miško. Samo polako na tuf tuf. Ma ja me nego upali sedne, uopšte nije ni strma, ni toštra. Ma sedi bre na njega, čekaj. O, hajde. Pa sedi i vozi se. Odlično, odlično, nema veze. Na! Ma tu su me!